Ja sam Aleks Antić i moji utisci su prezadovoljan sam. Imali smo radionice kako da rešimo konflikte i neke probleme su nam zadavali da mi rešavamo. Radili smo to u grupama, pola smo bili iz Pirota, pola iz Delčeva i baš smo se dobro izdružili, a i naučili smo uz dogovor da mogu da se može svaki problem rešiti. Šta je ono što je ostavilo najjači utisak možda na tebe iz tih radionica ili generalno iz tog druženja sa vršnjacima? Da toliko, za 7 dana da smo uspjeli toliko dobro da se združimo i da nam je baš bilo krivo kad smo se razdvojili kad smo krenuli za Pirot.